dok sam bio dete, bilo ih je dosta, da kažem. Daniele De Rossi, Steven Gerrard, to su neki od mojih idola kad sam bio dete, ono. Igrali su ovu poziciju koju sada ja igram i onda su mi negde ostali kao idoli, ali u ovom trenutku se to negde gubi, nemam više. Gledam ih sve, posmatram ih sve, ali više nemam nekog idola. Pa da, to je posebno značenje, to je taj igrač koga sam pomenuo, Daniele De Rossi, koji je nosio broj 16 ceo život u Romi i meni je to neka želja koja mi se, da kažem, ostvarila. Pa sigurno to je san, mislim, svakog momka koji počne da igra fudbal, da oproba sebe u najjačim ligama. Neka od liga koje se meni sviđaju su sigurno italijanska, španska, ali što se kaže, o tom potom. Samo da se ti neki snovi ostvare i vidjet ćemo kako će biti. Naravno, mislim da se to ne dovodi u pitanje, ja bih šutirao uvek. Prošlo je dosta vremena, neverovatan trenutak, kako za nas momke, tako za celu zemlju. Sigurno najveći uspeh srpskog fudbala do sada, tako da nešto neverovatno, to moraš da doživiš, to ne možeš da opišeš rečima. To su bili neki, da kažem, osjećaj koje do sada nisam osjetio, nešto što je bilo izvanredno od samog dolaska tamo, od celog tog turnira i na kraju osvajanja protiv, da kažeš, velikog Brazila. Da kažem, sve se negde namestilo da mi budemo ti, da mi napravimo to što smo napravili, ali osjećaj je nevjerojatan. Tek kada smo stigli ovde, shvatili smo koliko smo veliku stvar napravili.